Srbije želimo da vidimo. Idemo za Nišku banju i iz Kruševca krenuli smo, nismo hteli autoputem, idemo preko Čokotinog brda. Ono što možemo reći o Niškoj banji je da se ona nalazi u Niškoj kotlini, 10 km od Niša, na putu Niš-Sofija i dalje ka Turskoj, znači možda se maltene sa autoputa se skrene, brzo se stiže do Niške banje. Niška banja se nalazi ispod planine Koritnik. Kao planina Koritnik je visoko negde oko 860 i nešto metara, inače ona se nalazi na nadmorskoj visini od 238 metara. U blizini se nalazi Svrljiške planine, tako da ona se nalazi u Niškoj kotlini, zaštićena je sa svih strana. Inače, Niška banja je bogata termomineralnim izvorima, kao i lekovitom glinom. I za nju važi umereno kontinentalna klima, što je čini lepom banjom za posetiti. Inače, kažu do banje godišnje oko 100.000 ljudi dođe i obiđe banju. Ono što je još interesantno za Nišku banju je i to da ima oko 70 hektara šuma. Među ostalog, ona spada i u drugu kategoriju banja po razvijenosti u Srbiji. Ostale su još i Banja Koviljača, Mataruška banja. Inače, je lepo uređena i sređena, svakako vidjet ćete to tamo kad budemo otišli u banju. Niška banja je poznata još od antičkog doba. Rimljani su tu pravili svoja kupališta, tu su dovodili svoje vojnike i legije na lečilišta. A ono što je još zanimljivo je da je ovde i Sulejman Veličanstven imao svoje odmaralište ili sultanovo kupalište. Takođe je u 5. veku i Atila bio ovde u Niškoj banji, pokorio ovde, razrušio ili pokorio ovaj ovde deo. I još šta je interesantno ovde za banju i to da je ovde odmarao Aleksandar Karađorđević, tako da ovde postoji knježeva, ajde kažem, palata ili knježev hotel gde se on odmarao. To su neke interesantne stvari koje su vezane za banju. Sad ćemo da vidimo i dole šta još možemo da vidimo interesantno. Još jedno od lepih mesta ovde u Niškoj banji je ovaj vidikovac hotela. Sa ovog vidikovca možemo vidjeti jedan veći deo Niške banje, takođe se vidi autoput, vidi se planina Koritnik. Znači, pogled je prelep, mesto je fantastično. Ono što još možemo vidjeti ovde u Niškoj banji je puno spomenika. Mi ćemo se potruditi da snimimo sve te spomenike. O nekima ćemo možda nešto i reći. Ima i lepih parkova. Ono što smo još mogli da vidimo je da ovde uz promenadu gde je šetalište ima tih suvenirnica gde možete kupiti svašta nešto vezano za Nišku banju i ovako kupiti neki suvenir. Ima puno brze hrane. Svakako ćemo da još malo prošetamo i da vidite ovde šta još ima interesantno u Niškoj banji. Kao što je Danijel i rekao, ima puno spomenika u Niškoj banji. Jedan od njih je i spomenik našem poznatom glumcu Ljubiši Savičiću. U centru Niške banje nalazi se ova česma koja se zove u stvari spomen česme Tri kralja, a od kraljeva koji žive u česmi Milan Obrenović, Aleksandar Karađorđević i Aleksandar Obrenović. Ovde u Niškoj banji imamo jedan lep mostić. Kao što vidite ovde iza mene leti, ovde ima reka, odnosno ima voda. I u toj vodi se ljudi kupaju, bućkuju ili najčešće peru noge, ajde tako da kažem, zato što je voda jako lekovita i tu uvek zna da bude puno ljudi. Sad nije leto trenutno, tako da ne možda vidite i to, ali mogu da vam kažem da je to ovde okej. U Niškoj banji imamo i stablo belog duda koji je pod zaštitom države. Ovde u Niškoj banji ima jedno jako lepo, interesantno mesto za slikanje. Inače, pretpostavljam da je to podignuto u čast starog Rima, gde su postavljene i kolonade, što bi se reklo, i stubovi. I to jako lepo izgleda, tako da svakako ako dođete ovde u Nišku banju, iskoristite ovde mesto da se slikate i da uživate u pogledu, pošto odavde ima lep pogled.
Još jedan od spomenika u Niškoj banji je spomenik Dušana Cvetkovića, koji je inače autor pesme Niška banja topla voda, i po toj pesmi je Niška banja kao mesto, kao turističko mesto, postala popularna u celoj bivšoj Jugoslaviji. Sad smo na tom mestu da je taj jedan lep amfiteatar. Mislim da ovaj amfiteatar se koristi leti, neke razne manifestacije koje se organizuju ovde u banji, i kada dođete u Nišku banju posetite ovaj amfiteatar. Tačno na raskrsnici gde je staza se nalazi ovde u ovom pravcu, inače posle kada se prođe skroz ovaj popločani deo, onda se stiže i do dela staze koji vodi posle ka vrhu planine. Inače, sa druge strane nam je izvor koji ćemo sad ići da posetimo. Nalazimo se pored jednog od izvora ovde u Niškoj banji. Ovde je temperatura ovih izvora otprilike od 34 do 39 stepeni. Inače, ovde postoje još 4 izvora, odnosno sve ukupno 5. Jedno je glavno velo, drugo je Suva banja, treće je Školska česma, onda imamo banjicu i imamo Pašće. Evo, pored hotela Radon se nalazi ranohrišćanske grobnice, inače do nje ne može se stigne zato što su zaključeni jedan i drugi ulaz. Iza mene se nalazi crkva Svetog Ilije, to je još nešto što možda vidite ovde u Niškoj banji. Inače, crkvica je prelepa, ja bih rekao da i staza isto vodi do nje, znači od staze Zdravlja pa do crkvice možete doći isto i pešice. A mi vam se zahvaljujemo što nas pratite i što lajkujete naše videe, pa ako vam se sviđa ovi naši videi, vi nastavite da nas pratite, komentarišite i podržite nas u našem radu. I vidimo se u nekoj od narednih emisija. I to je to.